Da li više volite pse ili mačke? Pse. Zašto pse? Mace. A zašto mace? Pa nemam razlog, volim jednako. Pse i mačka, ali više malo mace, nemam razlog. Čitav život više volim mace. Pse. A zašto pse? Šta ja znam, oni su mi pametni. Nešto tako mi se čini. Imala sam jedno kuće, pa... A vi? Ja ne volim ni jedna. A što? Mačka mi pravila probleme u kući, To je pa se otac držao, ja nisam držala. Da li više volite pse ili mačke? Više volim pse, iskreno. Zašto pse? Ne znam, iskreno, psa imam vani, ovo mi čuva kuće, ono nekako šta imam od mačke. Pa oboje obožavam, ali više bih rekla da sam psima privrženija. Dobro, jesi imala možda nekad? Jesam od djetinjstva, negdje od 6. godine pa do 16. To je bio jedan isti ljubimac. Hvala. Ništa. Odgovoriti. Ja volim više mačke. Svejedno pse. Volim pse. A zašto mačke? Pa ne znam, nekako imam bolji kontakt s njima, s mačkom mogu da pričam. Mačke. Zašto mačke? Pa draže su mi jer sa njima treba više vremena da se povežeš. Ja se sjećam davno da su volile biti u šporotu drva u žerni, pa sve požutih koliko je izgorila. Znaš, i tako da kad jedeš u kući onda nekako se gadi ako je mačka. A psa i ne vidiš, on je vani. Ne volim ništa, sam sebe. Dobar dan. Da li više volite pse ili mačke? Pse. Zašto pse? Zato što su pitomi, mačka ti prilazi samo kad ona hoće, a pas je već tu stalni drugar, putuje svuda po svetu sa mnom. Nijedno. Hvala. Pse. Zašto pse? Pa nema neki, imam psa i nekako mi ljati, ne znam. Mačke. Pse. Mačke. Zašto mačke? Specijalne. Imao sam, kad sam bio malen, imao sam pse, a poslije sam imao jednu mačku koju na kraju, nažalost, auto zgazio. Pa možda mačke. Zašto mačke? Pa ne znam, zato što sam, jako sam alergična, umiljate su i... Pse. Zašto pse? Pa zato što su privrženi. Kako se on zove? Koliko ima godina? Aska ima 6 godina. Zašto pse? Pa eto, zato ga imamo što više volim. Kako se zove? Johnny. Ima godina? 2 godine i 4 mjeseca. Je poslušan? Odličan. Hvala. Mačke. A zašto mačke? Pse. A zašto pse? Ne znam, zato što imam psa, kako, ne volim mačke. Aha, kako se zove pas? Koliko godina ima? A ja 12 godina. Imam i psa i mačku. I psa. Zašto psa? Ne znam, nekako mi je umiljati i ljepši nego mačka. Mačke su malo agresivne. Hvala. Imala sam prije 2 dana, ugila mi je napad 17 godina i imam 2 mačke. Hvala. Pse. Zašto pse? Da li više? Ja obožavam pse, mačke nikako. Iskreno. Hvala. Pse. Zašto pse? Pse. Zašto pse? Pa ne znam, zato što imam psa, a mačku nema. Da, kako se zove? Koliko ima godina? 2 godine. Hvala. Pse. Zašto mačke? Ne znam. A ti zašto pse? Zato što su odani i vjerni. Nekako su umiljati, a mace su zlobnice male. Ja mačke možda zato što nekako volim kako su umiljati, kako stalno onako se maze, stalno su kao tu. Da li više volite pse ili mačke? Nijedno ni drugo. Mačke. Pse, mada imam mačka. Zašto pse? Pa ne znam. Poslušniji su, bolji su. Pse. Zašto pse? Pa nekako su mi druželjubivi i tako. Ti? Isto. Hvala. Mačke. Zašto mačke? Pa nekako ne znam, umiljati jesu. Ja slabo čujem. Da li više volite pse ili mačke? Joj, ne volim ni jedno ni drugo. Kad sam bio dijete, psi su me tamo gdje sam rođen u Starom Majdanu kod Slavonskog mosta, pa znate, ono spušteno, a oni vole na djecu.
tako da imam neki hormon straha od pasa. Da li više volite pse ili mačke? Pse. Zašto pse? Ne znam. Hvala.